Pa ja mislim da se svi Piroćanci slažu da imamo najlepši hej u Srbiji, bar je za nas najlepši, ali mi uvijek pokušavamo da ga dodatno svake godine ulepšavamo i ovo jeste jedno i ulepšavanje keja, ali sa druge strane je ovo bilo potrebno u ovom delu grada. Dakle, nalazimo se, kao što ste rekli, ispred vrtića Neven, ovde je urađena staza u dužini od 540 metara, od Ljubavnog mosta u dužini negde do Železničkog mosta, širine 2,1 metar i ovo je koštalo negde oko 10,5 miliona dinara. Ono što je veoma bitno, uradit će se sva stepeništa, ima ih ukupno 6 na ovom delu staza, sa rukohvatima i od mermera, tako da smo na ovaj način renovirali i stazu i stepeništa. Mislim da je ovo bilo potrebno, pre svega zbog roditelja, vrtića, dece, ali i zbog svih stanara u ovom delu grada. Tako da stalno radimo na ulepšavanju svakog dela našeg grada, tako ćemo i da nastavimo. Građevinska sezona još uvek traje, obići ćemo neka asfaltiranja, još uvek se radi vodovod, kanalizacija u nekim mestima, dakle očekuje nas do kraja građevinske sezone i sadnja velikog broja drveća. Bukvalno ono što stalno pričamo, radimo kad god je lepo vreme i tokom cele godine.